Wow! U 10. jubilarnoj epizodi Italije, na sigurnoj teritoriji Monks bara na Vračaru, sklonili smo se od novogodišnje halabuke i vašarske atmosfere da na miru rezimiramo 2018. Junak ove epizode je novinar i publicista Aleksandar, a junakinja epizode je knjiga Čuvarkuće, udovice pisaca. Gospodin Đuričić je laureat nagrade Dejan Medaković za 2018. godinu. Čuvarkuće je zbirka ispovesti i sećanja udovica, životnih saputnica pisaca Pekića, Kapora, Isakovića, Libera Markonija, Pavića, Mirka Kovača, Mike Oklopa, Daviča Lebovića i Petrua Krdua. U današnjoj epizodi slavimo ovu knjigu o intimi, o bekstvu od takozvanog kolektivnog zanosa, o samoći. Aleksandar nam priča o svom putovanju koje je iznenadilo i njega samog. Udobno sedite i opustite se. Sledi uživancija. 3, 2, 1, krećemo. Aleksandre, čestitam. Hvala. Koja ti je ovo nagrada po redu? Prva u životu. Nisam dobio nagradu ni za recitaciju u osnovnoj školi. Najveća nagrada mi je da sad bilo ono kao tapšanje po ramenu ili neke pohvale na društvenim mrežama zbog nekih tekstova ili knjiga. Tako da sam iskreno bio šokiran da je mene neko nagradio za nešto. A lepo je, nekako prijatno valjda. Neočekivano je i sviđa mi se što je Dejan Medaković. Jer u pitanju ta neka intelektualna i moralna gromada, može se slobodno reći, i što su laureati pre mene, ona se dodeljuje za memoarsku prozu, Kapor, Ljuba Simović, Gatalica, tako da zvučno imena, pa nekako, eto, godi mi. Da. Dobro, tako reći, to je moglo obeležiti 2018. u tvom slučaju. Pa jeste, i pored svih burnih dešavanja i tobogana na kojem sam bio, ovo je ipak onako, ajde kažem, najjači utisak 2018. Sada, u najavi sam rekla da se malo sklonimo od novogodišnje euforije. Da li je ti osjećaš u gradu Beogradu, iako on ekstremno okićen, da li imaš taj neki subjektivni osjećaj praznika? Pa nemam, još uvek jedan dan mi je mirisalo na zimu i na Novu godinu. Nekako u vazduhu mi je bio neki miris na kestenje, na to, pa sam pomislio što je dobro. A kad pogledam te ukrase i tu veštačku neku euforiju i te skaradne statue i sve to, nekako sam u fazonu, ajde preskočimo Novu godinu i da recimo Nova godina bude 22. decembar, kad će dan konačno biti duži od noći. Tako da ja 22. decembar proglašavam za svoju Novu godinu i povlačimo se od ove ludila pred naletom bugarskih turista koje očekujemo u velikom broju. Mitski bugarski turisti. Mit o bugarskim turistima. Ti si napisao prvu knjigu o Pavlu Guljsiću, koja je onako izazvala oduševljenje i obožavanje. Takođe si na tom projektu, da kažem, na toj knjizi sarađivao suštinski sa udovicom Pavla. Tako da si posle tog iskustva ti sebi zadao još jedan veći zadatak, a to je da okupiš, čini mi se koliko ih je, 10 udovica naših pisaca. Pa sad reci mi, odakle ti strpljenje i mislim, to je u stvari priča o tvojoj ličnoj upornosti. Znaš li mene kao... Ili su možda one jedva čekali da zazvoni telefon i da ih neko pita? Pa kako koja? Različite se iskustva, jer ih je bilo, 10 ih je na kraju u knjizi, pokušao sam ja i više. Posle jedne, ja sam hteo i 15, ali se svelo na 10. Različite se reakcije. To su stvari koje mene zanimaju. Mislim, zato što su to nekako neotkriveni likovi iz naše bolje prošlosti, ozbiljni pisci, ozbiljni boemi, ozbiljni ljudi. I nekako imam utisak da ako želimo da kročimo u bilo kakvu budućnost, da moramo malo da zavirimo i u tu prošlost. Ne samo onu koja se vrti po mainstream televizijama i tim nekim lošim stvarima, nego u neku lepu, dobru. Dakle, ćemo naučiti i poneti neki, ajde kažem, krčak života i dobrog raspoloženja i predati to ovim generacijama koji su rođene na Facebooku. Ja znam da niko od njih neće da čita Zlatno runo ili Besnilo Pekićevo, ali može ovde na tih 20 strana da sazna ko je zapravo bio Bora Pekić, pa će ga možda navesti na nešto ili Mika Oklop ili Libero Markoni ili svi ti ljudi koji su se našli u toj knjizi. Tako da to je nešto, znaš šta, ja kad god ostanem bez posla napišem knjigu, tako se nekako ispostavilo, jer onda se valjda otvori moj mozak i neka sloboda i onda ja radim ono što bi zaista radio, ne očekujući ništa, ni novac, ni nagrade, ni ovo, nego ja to radim za sebe i za svoje neke prijatelje i ljude koje to zanima i koje... Tako da, eto, moj poriv je bio da uplovim u tu
jugoslovensku književnu scenu na taj način preko udovice, jer one su zaista čuvarke njihovih života. I ubeđen sam da niko od njih ne bi bio tako veliki pisac da nije bilo njih. Da. Iako su imali po više žena i bili su na neki način i veliki ljubavnici, tako da ima dosta toga u čuvarkućama, ali one su čuvarkuće bile za njihovog života, a čuvarkuće se i sada, kad tih ljudi više nema. I sad je na njihovim nejakim plećima, jer nisu sve vične, kao na primjer Jasmina Mihajlović ili Ljiljana Kapor, koje su u tom biznisu. Tako da kažem, ove druge su glumice, arhitektice, slikarke, i sad oni treba nekako da te svoje muževe i njihove dela plasiraju izloge tih knjižara na ovoj književnoj vetrometini gde skoro nema ni pravila ni zakona, na tim fake top listama, na tim izdavačkim krutim pravilima gde oni hoće da objave Kapora, ali hoće samo ovu zelenu šoju Montenegro. Znaš, tako da borba njihova i oni na tim plećima zaista dosta toga tekli. Tako da sam ja na neki način hteo da im odam priznanje i da ih poguram. A osim njih u knjizi su i njihovi prijatelji i njihove prepiske, tako da buja. Ljiljana je bila udata za Borislava Pekića 34 godina, a sada stanuje u ulici Borislava Pekića. Kada su iz opštine Vračar pitali koja bi ulica trebalo da nosi njegovo ime, gospođa Pekić je rekla: najbolje da bude neka mala, koja neće nikom da smeta. U toj ulici je i stanovao. Od kad ga nema, a tome 25 godina, ona živi preslušavajući magnetofonske trake i objavljujući njegova dela. To je i spaslo život. Prvi put Besnilo je štampano pre 32 godine, a svake sezone ima po nekoliko izdanja i po svemu sudeći bit će ih još mnogo. Prve godine bez njega bilo je strašno, nisam bila u stanju da izađem iz kuće, a onda me je prijateljica, doktorka, savjetovala da se krećem. Stignem do prvog parka, počnem da plačem i vratim se. Šta ću među ljudima kad stalno plačem? A još teža okolnost je bila što nisam mogla da budem ni sa kćerkom, jer nas dve nismo imale šta da radimo zajedno, osim da sedimo i plačemo. Onda sam našla na stotine tih traka, snimljene dnevnike, razne beleške za zlatno runo. To mi je pomoglo da preživim jer sam stalno slušala njegov glas. Zamišljala sam kako mi telefonira iz Beograda. To je nešto neprocenjivo. A naročito zato što je snimao samo za sebe. Tako da sam tada prvi put to čula. Ne znam šta bih radila, nisam od žena domaćica koje bi kuvale ručkove i brisale pršinu. Priče su o sledećim pisima, odnosno o junakinjama. Borislav Pekić, Milan Oklopčić, Milorad Pavlović, Antonij Isaković, Momo Kapor, Oskar Davičio, Đorđe Lebović, Libero Marconi, Petru Krdu i Mirko Kovač. Do koje udovice je bilo najteže doći? Najteže je bilo doći do onih kojih nema u knjizi, jer nisam došao do njih. Iz raznih razloga je tu bilo. A ovdje nije bilo teško doći, nego je bilo teško raditi sa njima. Dugo je trajalo. Mnogi od njih nisu navikli uopšte da sad svoj život ispovede meni, a da ja to ispovedim na papir, pa da to bude javna stvar. Tako da je to bilo dosta pipavo i nekako trebalo da se stekne zapravo poverenje. Da oni veruju meni, a s druge strane da ja verujem njima. Znaš, to je vrlo važno, jer jedna, ovo je dobro, ja sam to počeo kao feljton u nekim novinama, pa kad je izazvalo te reakcije, onda sam zaključio da bi mogla da bude knjiga. I jedan poznavalac, 2-3 udovice, naš istaknuti novinar, književni kritičar, rekao: jao, kako ti je fenomenalan onaj feljton, oni tako dobro lažu. Da se to ne bi desilo, jer sećanje je varljiva kategorija. Naročito sećanje žena prema svojim muškarcima koji su posvetili život na neki način. Tako da je tu bila ta mala igranka da se mi opipamo i da zaista to bude to. Najviše sam uživao, moram da ti kažem, sa ženom jedinom koju nisam sreo, jer smo radili mailom, ona živi u Americi, a to je Brana, žena Mike Oklopa. To mi je bilo uživanje. To su stotine i stotine noćnih mailova, tako neka prijateljska atmosfera, gde ja na kraju kažem, stvarno mi je drago kao što smo sarađivali, a ona odgovara: Aleksandra, samo da vam kažem, mi se poznajemo, ostalo je samo još jedno drugom da pružimo ruku. Tako da čekamo taj moment. To mi je bilo, recimo, uzbudljivo. Bio je visoki šlang. Veoma mu je bilo stalo do toga kako izgleda i s tim sam se pomirila. Ispod izgleda krili su se slojevi tajanstvenosti, nežnosti, romantičnosti, humora.
Imao je fantastičnu memoriju, veliko znanje o književnosti i džezu. Nije bio spontan, bio je prirodno komplikovan. Ponekad bi mi nešto od svega toga smetalo. Beograd je bio njihov. Šetali smo ulicama. Često bih dugo hodala žmureći dok me on držao za ruku. Vodio. To je bila naša igra poverenja. Išli smo u pozorišta, bioskope, na fest, džez koncerte, po kafanama onim starim, zadimljenim. Sedeli kod Grka, Madere, dva ribara, vrtlave, pili vino, beli špricer, pa posle nekoliko godina prešli na crno vino. Voleli smo kafane u okolini Beograda, diskoteke u ulici Lole Ribara na Tašmajdanu i u Inđiji. Nije voleo da igra, mada je umeo. Kod kuće bi se uz muziku tresao kao lud, svirajući vazdušnu gitaru. Bilo mi je uzbudljivo u Vršcu, Petar Krdu, koji je evropska veličina pesnika i koji je od Vršca napravio prestonicu evropske poezije. Koliko mi zapravo ne vodimo računa ni o čemu, svaki put se šokiram. Mislim da znam, ali se svaki put šokiram. I otišla sam u taj Vršić, u tu njegovu kuću koja izgleda božanstveno, kao iz neke bajke, nacrtana kuća koja ona brine, gdje ima, na primjer, 120 vrsta biljaka, gdje imaju ta bicikla koje su njih dvoje vozili, a koje ona sada namerava da prepusti, pošto je on rumunski, srpski pesnik, rumunskim i srpskim studentima književnosti. Oni će u toj kući da pravi taj neki letnji kamp. Pa onda količina tih slika, količina tih knjiga, količina te ljubavi koju bukvalno možeš da pipaš ovako, to mi je bilo dirljivo. Ana, koja je odlučna da od kuće sa hiljadama složenih posebnih knjiga napravi neformalni dom ljubitelja književnosti, nudi uz ručak 2 vrste vina i 1 crtež. Petruov kao poklon za njen rođendan, a na poleđini je sledeći tekst. Ani, lepoti u duši i rečima danas, 11. februar 2001. Kada napolju ne pada sneg i nema mraza, kada je sve vreo ljubavni dah. Puiju. Šta li je puiju, razmišljam dok sipam paradajz salatu natopljenu sirom. Ja sam njega zvala puiju. Jeste, to tepanje u mom slučaju, ali je kod Rumuna često kao neka vrsta skraćenog imena od Petru. Može biti i prezime. On je mene zvao Lutki, a predstavljao me kao večitu verenicu ili pak kao ljubavnu sestru. Jedna od najuzbudljivijih priča je između Milorada Pavića i Jasmine. Tu, boga mi, si na ivici da otkriješ jednu veliku tajnu. Znaš šta, to je šokantno. Kod nas je sve šokantno zato što ona govori otvoreno o seksu sa svojim partnerom. Što je, jel te, neka normalna... I nisi imaju ljubavni život. Da, zamisli kao i oni vode ljubav. To je počelo tako što sam ja otišao kod Jasmine, a sa mnom je išao fotograf koji je rekao, fotografkinja, zapravo koja je rekla da mora po decu u vrtić za sat vremena. Ja kažem, ok, uradi ti to slikanje, ja ću da ostanem. I ona je sela da sluša i Jasmina je krenula. Načela je neki omiljeni Pavićev albanski konjak, mi smo pili taj konjak i pričali. Prošlo je 3 sata, prošlo je 4 sata, prošlo je 6 sati, fotografkinja i dalje sedela. Sam je fazonu, a deca, vrtić, sve sam otkazala. Otvoreno je govorila o tom njihovom ljubavnom i seksualnom životu i meni je to, puritanci će se zgroziti zašto žena tako otvoreno priča, a Jasmina neko koja je i pisac i savremena žena i žena koja je mnogo toga prošla i tek treba da prođe, zaista onako lepo pričala o tome. Da. To mi je uživanje bilo. Jasmina i Milorad neretko su oživljavali scene iz njegovih knjiga. Imali smo svoj fazon, obožavali smo aerodrome i hotele, ali ponekad smo hteli da se odmorimo od toga, pa smo jednom odlučili da prevarimo Novu godinu. Otišli smo na putovanje na Novi Beograd, u Intercontinental, iznajmili apartman u kojem smo živeli u nekoliko navrata dok su nam renovirali stan. Odemo tako od 30. decembra do 2. januara i jedini uslov je bio da se ne prelazi most ka Starom gradu. Bilo je to putovanje bez pasoša. Ne silazimo na doček, nego naručimo večeru u sobi i uživamo. To smo posle često ponavljali, pa svakog 1. januara dođe Olja Ivanjicki sa svojom asistentkinjom Suzanom da pijemo kafu i šampanjac u pustom hotelu i razmenjujemo poklone. To je bio naš ritual. Inače, Milorad nije bio mistik u privatnom životu, a ja sam volela to da forsiram, sve te seanse iz knjiga, kristale, šta god da je trebalo. A on kaže, ma to je samo za književnost. Onda se kao naljutim. Dobro, reci mi, jesi li ti Milorad Pavić? Kakav je to sad opet inženjerski pristup životu? Među supružnicima Pavić postojala je prepiska koju Jasmina nije spremna da otkrije ni za 2 flaše gruzijskog konjaka.
Ti si želeo da napišeš knjigu o Liberu Marconiju, to je jedna vrlo specifična ličnost, jedan od najneobičnijih stanovnika grada Beograda. Pa šta se s tim desilo? Libero Marconi i Bojan Stupica su poznati bojemi. Blago rečeno. Ali koliko je država tada vodila računa o tako velikim ljudima, pošto su voleli alkohol i nisu izlazili iz kafane, država je odlučila da se pozabavi njihovom problemom tako što je finansirala njihovo lečenje od alkoholizma u Švajcarskoj. I onda ih je zla čaršija zvala državni pijanac broj 1 i državni pijanac broj 2. Oni su se uspešno izlečili i nastavili svoj život tako kako su nastavili. Libero Marconi je zaista jedna figura o kojoj mislim da treba snimiti film i napisati još priča, jer to stalno, kao, nije sad ovo gotova stvar. Kao sad sam ja sve ispričao, ali nisam. Mislim, ja sam načeo parče toga. Mislim, ne znam zašto Marlon Brando ima 76 knjiga. Na primjer, kod nas jedan glumac, jedna knjiga i to smo završili. Ne moramo ništa više da znamo. Da. Libero Marconi ima spomenik u Čubarskom parku, to je lepo. Da. Ima taj divan, to sam pokušao, me nije uspelo, pošto izdavači ovdje imaju neku čudnu kategoriju odabira. 100 ludih ručkova Libero Marconi. To je fantastično. To su zaista recepti koji su napisani kao eseji. Ali imaš, na primjer, ručak siromašnih učiteljica ili ručak za slučajne ljubavnike I to je objavilo tada, 80-ih je bio veliki hit, Vegeta je recimo bila sponsor, Mira Banjac je tada htjela da radi monodramu na Radio Beogradu, da se izvadi na ateljevu i ja sam sad kao pokušao nešto to, ali mi nije pošlo za rukom, ne odustajem naravno. Dobro. Marconi ima specijalno uputstva šta se radi posle određenog jela. Kad spremate pečene ševe, posle ručka pišemo ljubavna pisma ili čitamo poštu koju smo primili u mladosti. Uglavnom, nečeg neozbiljnog mora biti, a kao muzika izvrsno deluju tamburice. Ona berberska. Nakon ružinog ručka predlaže se šetnja duga kao rep fazana. Za gugutke na fini način kaže da je ovaj ručak preporučljiv prve godine braka jer je lak, a izaziva u isto vreme lirske asocijacije. Posle čuburskog bećarca Marconi savetuje, pošto je ovo jelo mnogo ljuto, jede se iz manjih tanira, ali prstima. Umače se. Obično se piju jaka vina presečena udarom sode, samo jedan štrc, do dna. Čuburci ne mare za slatkiše, ali zato posle bećarca obavezno seku hladnu lubenicu. Tako je epilog ovog ručka dobra lubenica. Inače, kasnije svako peva za sebe. Ja bih baš voljela da gledam film o Liberu Marconiju i mislim da bi on kao Dovlatov sad što preživljava renesansu, tako bi mogao i Libero da doživi renesansu, da ovi klinci saznaju da je bilo većih ludaka nego što će oni ikada biti ozbiljni. Da, to je mislim, taj život, ti odlasci na Siciliju, ti odlasci u Rusiju, ti boravci po zatvorima, te 4 žene, ne znam koliko dece, 60 knjiga, uređivanje. On je prvi objavio, to je recimo isto taj kao vinjata neka, on je prvi, kad je Crnjanski bio zabranjen, on je kao urednik borbe objavio Stražilova Crnjanskog i naravno bio pozvan u centralni komitet gde je po svedočenju njegove udovice dobio šamar i bio smenjen sa mesta urednika. I onda je on sam srećen otrčao u Tašmajdanski park i kao ludak skakao i vikao samo više nikada ne budem urednik, samo više nikada ne budem urednik. Tako da ima svašta, mislim, jeste koloritna ličnost. Koji je tvoj sledeći plan za 2019. godinu? Da preživim od posla koji radim. Ne znam, znaš šta, ovdje ne mogu da se prave planovi, to je ono što me zbunio. Ja sam za ovih godinu i po freelancovanja pokušao nekako da budem racionalno i da napravim plan. I uspe mi, na primer, 2 meseca sve to funkcioniše, radim stvari koje volim, to je dobro, ne ilazi na dobar odjek, sve okej. I onda samo se jedna tako istrgne, bez da znaš zašto. Tako da ne pravim neke velike planove za sledeću godinu, da nastavim da radim ta otvorena studija koje su počele u Parabradu, eventualno da počnem da radim neki novi rukopis, da pišem za novine, da se družim sa nekim zanimljivim ljudima i jedno fino letovanje bi mi ono bilo. Skromno studentski, što bi rekao Dragan Sakov. Da, a da li ti možda sad kao freelancer osjećaš neku vrstu straha i kako se suočavaš sa strahom? A nije klasičan strah, mislim, preradio sam ga, možda je bio u početku.
Sad je više osjećam, prvo moram da ti kažem, osjećam krajnju vrstu slobode koja mi jako prija. Sad ta sloboda je skupa, kao što znamo. Tako da više osjećam povremeno neku nesigurnost. Kao u smislu kuda ovo vodi, šta ću ja i šta će ljudi oko mene, kao da li smo mi ikom više potrebni. Odnosno to što mi radimo, to što proizvodiš emisije, što ja pišem ovo, što ovi prave neke koncerte. Onda se zapitam, kad pogledam kao, pa možda to više nikog ne zanima, možda je vreme da idem da sadim cveće ili nam pojme da savladam neku novu veštinu. A onda vidim da treba, vidim po reakcijama ljudi, vidim po tiražu te knjige, po poseti tribina, po tvojim pregledima na YouTube-u. Vidim da ima mase, samo što nije vidljiva. Znaš, oni su u svojim kućama, na svojim telefonima ili u bibliotekama. To sam se obradovao jako kad sam išao u biblioteku da uzmem nešto mi je trebalo za čuvar kuće i nešto mi je rekao kao, molim vas dođite u 8:30 ujutru. Ja sam došao u 8:30 ujutru, u biblioteci je bio red 2 kilometra. Ne samo što je ispitni rok bio pa oni idu tamo da uče, nego što su ljudi čekaju red da uđu u Narodnu biblioteku. Tako da ima ljudi, tako da eto, plan mi je da njih na neki način zabavljam, ako mogu malo edukujem i da im život i stvarnost učinim zanimljivijom. Eto, to mi je neka ambicija. Koji je dobar lek za memoriju? Jesi došao do toga? Ili veruješ u ginkgo bilobu ili pak u nešto drugo? Ne, nisam pristalica medikamenata. Pa lek za memoriju su knjige. Knjige i priče. Od kafanskih do dekinih i bakinih priča, do priča naših prijatelja koji nisu više ovde, nego su na nekoj drugoj koordinati. Pa kad ukrstimo to, Pariz, Beograd, London, Beograd ili već što god, onda tu nekako se podignemo svi pa jaki smo kao. Pobedit ćemo na kraju, znaš, kao taj osjećaj. Đuričićeve udovice nemaju Meštrovićevog osjećanja mermenog spokoja. Naprotiv, kao po pravilu one svoj fajterski duh shvataju kao najbitniju bračnu akviziciju, ostavštinu za budućnost. Njihovo neodustajanje je svakako dirljivo, naboj plemenito usplahiren pred čak i manje važnim previdima ili opet ne baš dobronamernim predrasudama i prividima značajnosti, piše gospodin Ređep u pogovoru ove knjige u izdanju Samizdata. Zaista divnih priča tu ima i preporučujem vam je od srca, idealan poklon za podijelku i dobra knjiga za vašu biblioteku. A soundtrack je inspirisan serijom Jutro će promeniti sve. Hvala divnoj Janji Lončar na vrhunskom odabiru zvuka jedne generacije. Jutro se promeniti neće, jutro se promeniti neće, jutro se promeniti neće, jutro se promeniti neće. Možda nisam toliko dobar, da te pogledam zavedem. Krickam nokte i sa tobom žurim, htjela bih poprilično da s tobom danas bludim. Kad je pogledaju da u kraju kažu prsla je, volela je samo one patike za trčanje. Ne brini, nije mi dan, zato čutim. Aplauz celoj ekipi Jutra, bravo momci, bravo devojke, a vama kako se dopada serija? Pišite nam i o tome i predlažite i podržite nas kako na Facebook stranici Talije, tako i na Talija YouTube kanalu. Do sledeće avanture, kada gazimo u prednovogodišnje zagrevanje grada, širite svoja krila, leti slobodno i ostani čudnovat. Ti, baš ti.